Ministri odbrane Bratislav Gašić, rada Aleksandar Vulin i sporta Vanja Udovičić obišli su u Kazanski helikopterski savez na poziv Ministarstva odbrane Ruske federacije. Ministar Gašić je rekao da bi već sledeće nedelje u Beogradu trebalo da se potpiše ugovor o kupovini dva nova helikoptera za vojsku Srbije. Počinjemo završne pregovore zajedno sa timom koji je oformio premijer Srbije Aleksandar Vučić i očekujem da sledeće nedelje bude potpisan ugovor o kupovini dva nova helikoptera Mi-117 i Mi-171 za potrebe Vojske Srbije.